Bon, Claudie, à son chimon. Ah, moi, il m'en a pas son noué. Marie, il est prépare-toi, c'est la cana. Oh, gâte. N'a pas tu un room tour, moi, stana. Oh, ako. Oh, il y a une soba, quoi, stara, on ako. Oh, gâte, pauvre. Pauvre, il y a une grosse. Ça m'en est au gros, non? Onda, ova soba mog brata, skoro niš nije uređeno. Oni uopće tu ne spavaju još. Samo ja živim u ovom stanu. Jer mi nekad prijatelj. Ova brova je već obijena, ne mogu vjerovat. Živim sama, a već mi je nešto strgano u stanu. Din! Samo moj prijatelj. Daj, dođi vidjet! Je... A bože, bože! Ljudi! Din! Brzo dođi! Iščupa sam bravu! Kako ću staviti bravu? Opet je brava pala. Ću li sad popraviti? Ljudi, minutu pričekajte. Prokoći, koja škaš? A, jedno mu. Din! Šta je? Kovo! Šta je vidi? Možeš staviti kako hoćeš, bravo. Sve mi gore. Majko moja, kako će biti dobro. Jao! Ljudi, ako me čujete, nemojte ovo nikad raditi. Vuči pravo to krako. Ljudi, ja sam budala. Iščupa sam ovo pravo. Ovdje, od ove. Sad sam da zatvorim ovo vrata, a ne, ne mogu zatvoriti. Ovo je za grijanje, još nije ugrađeno. Svjetlo. Ovdje vam je izlaz iz stana, bla bla bla. Struja, bla bla bla, slike. Sve to je ugrađeno. Ovo sam vam moj stan, evo, gledaj, kupavana. Gledajte ovo, kupavana uopće još nije ni gotova. Jedino što je gotova je masoba. Kaj? Ima se ovo nema. Ne možete se spojiti. Možemo, čekaj. Zato je kratko. Ljudi, pretplatite mi se na kanal din.husky. Pretplatite se na Dinov TikTok kanal. Molim vas da bude 555.000 lajkova za krovo. Onda će kod njega na TikToku biti room tour i ako skupi 5000 lajkova, otvara... Pa to je mogu! Andrija, moj brat nije normalan, on je budala. I budala pobrek. E, Din, ako na TikToku dođu do 55.000 lajkova za na TikToku otvaraš YouTube kanal. Da, može. Može, dogovor. I preplatite se da Din otvori kanal. Otvorit ću najbolji kanal. Ova budala, ova budala. O Bože, sad ga moram poslat. Sad ću ga izbaciti.